kao što možete da vidite iza nas, uređenje dela ulice Predraga Boškovića. Sa leve strane su uređene određeni broj parking mesta i trotoari, a ovde se sad uređuje parking prostor za zgrade koje su iza nas. Ja bih volio da se više ne parkiraju ovako, evo, kao što možete da vidite, na uređenom Bekantonu su već dvoje asfaltirali, na uređenom Bekantonu su već dvoje parkirali svoje automobile i zaista molim ljude iz ovih zgrada da poštuju ono što radimo. Mi ćemo ovde na tom malom plotovu napraviti klupice, malo zelenjala koje je možda bilo zaboravljeno. Ovde smo uložili nekih 7-8 miliona dinara, ima 30 i više parking mesta. Radit ćemo naravno još u gradu, čini mi se da ove godine možda i akcenat na tim parking prostorima. Treba da krene uređenje parking prostora iza zgrade Otpuga u ulici Branka Radičevića, zatim krenulo je uređenje ulice Save Kovačevića iza onih zgrada u Dragoševu, čije fasade uređujemo. Nažalost, propisno se obrukao izvođač radova na tim fasadama, tako da je sa njim raskinut ugovor što se tiče uređenja te fasade sa unutrašnje strane dvorišta. Očekujemo uvođenje u posao novog izvođača radova koji će sa prednje strane trga to uređivati. Zatim krenut će, ako već nije krenulo, zemljani radovi na uređenju parking prostora oko tvrđave Kale. Uređivat ćemo deo prostora, zatim u nastavku ćemo uređivati drugi deo tog prostora gde planiramo da instaliramo i punjač za električne automobile kao neka novina u gradu. Završene su javne nabavke još negdje, poput toga da nam je uspela javna nabavka za saniranje klizišta prema toplom dolu. Tu smo jedno godinu i po dve dana radili projektnu dokumentaciju, onda tražili sredstva za izvođenje radova. Završena je javna nabavka i za uređenje gradskog trga. Samo ćemo malo odložiti početak radova, zbog toga što nailazi, izvinjam se, letnja sezona i jednostavno ljudi koji imaju tamo lokale su nas zamolili da malo prolongiramo početak radova, ali ja mislim da će izvođač radova iskoristiti priliku da stavi materijal koji je potreban kupi i 15. augusta otprilike treba da počnu radovi, da to za nekih mesec i po dana u najkraćem roku izvede. Javna nabavka za bazen je u toku, došlo je do neke prolongiranja, malo otvaranje javne nabavke zato što je bilo dosta pitanja zainteresovanih izvođača. Mi smo ta pitanja prosleđivali projektantima, projektanti su odgovarali, ali po tim kriterijima kada dođe do nekih bitnih pitanja koje menjaju možda tendersku proceduru, onda se odlože završetak tenderske procedure. Ja očekujem negde 20. juna da se otvori javna nabavka i nadam se ćemo dobiti izvođača. Molim Boga da ne bude nekih problema kao što je zaštita prava ponuđača. Mislim da nam onda ode ova građevinska sezona što se tiče radova na bazenu. Također neki drugi radovi su dok utrpljenje udarnih grupa u gradu, nekategorisani sliđivanje, nekategorisani kuteva po selima. Biće ovo dobra građevinska sezona. Da, bit će rekonstruisan kolovoz sa još nekim pratećom infrastrukturom od solitera, da tako kažem, gde je raskrsnice soliter do golemog mosta. Tu je dosta bilo i prekopa i nekako je kolovoz u lošem stanju, napukla je površina kao paukova mreža, tako da će se zaustaviti saobraćaj i propisno renovirati. Radi se i u selu Izvor, takođe ne cela deonica, nego onoliko koliko smo obezbedili novac, u prvoj fazi nekih 15 miliona dinara. Nadam se da ćemo u drugoj fazi rekonstruisati i preostali deo kolovoza, kao što smo uradili u selu Izvor, dakle, u selu Krupac, tako da ljudi u Izvoru ne brinu da kada dođem uradimo nešto, ne kažu, sad smo uradili, više se nećete vratiti, ne, vratit ćemo se, uradit ćemo i drugi deo ulice. Važno je da je tamo kanalizacija uveliko u toku, da se radi drugi deo sela, da je dobar odziv kad su ljudi videli da sređujemo ulicu i asfalt i kišnu kanalizaciju, pojačalo se interesovanje za priključak na kanalizacijalnu mrežu i pozivam i njih da iskoriste priliku da kad već radimo tamo, kad su u selu, priključe svoje domove, jer će svaki naknadni dolazak i dodatno da košta i možda ćemo uštećivati infrastruktura. To radimo upravo za njih, da im podignemo kvalitet života i nije isto kada imate kuću na selu sa septičkom jamom u kojoj treba da brinete svakih mesec, dva dana i kada imate kanalizaciju.